Žirafa i mali slon. Rugali se malom slonu, sve mu je mnogo dug. Debel je i nikad neće tako ruzan naći drug. Mali slon se rastužio, kao dete svako. Kad mu ružne stvari kažu, povede ga lako. Tad žirafa jedna mala prišla pa mu kaže: drugovi se prave tako, po izgledu i ne kaže. Tad žirafa drugarstvo voli. Tad žirafa i slon mali pravi su jedan po drugu, jedan po jedan, jednak po drugu cijene one važne stvari. Iskrenost, poštenje, odanost, dobrotu, sve ono što stvara unutrašnju lepotu.